princip ne radi se o novcima. Ali opet ponekad kažem, ma ne zanima me ništa. Uopće me ne zanima, pišite ko hoćete. Ja to ništa nisam kontala, znaš, ozbiljno da se stvarno pišu te kazne, čovječe. Ja sam mislim, pa dobro, ja ti imaš nešto, vrtim mi jasno. Progledat će kroz prst. I onda kad sam vidiš, šlogirala sam se. Ne plaći majko. Ja sam se pomirio s ti, ja sam se pomirio, Aleksa, izađeš sa nulom, nemam problem. Šteta jesi, ja sam se brekao, dajte mi barem, zbog principa mi dajte 10-15 sedmica mi isplate od 40 i nešto. A sad sam se pomirio s nulom, vjerujem. Imao tu tuču kad sam nasrnuo na njega, imao to s Mićom, meni ja se pomirio s nulom. Ostavi familiju, daj svoj dobitra. Zato si ti došla malo da me dotjeraš u redu.